I onda je on rekao, kažem, ako mi ne možemo prihvatiti teritorijalne gubitke, prema tome on kaže jednu neverovatnu rečenicu, rat će trajati zauvek. Znači, on misli da Ukrajina i dalje ima resurse da vodi taj rat. Ko će tu biti u pravu, vidjet ćemo. Ali ja moram priznati da pripadam onima koji sve više misle da Rusija treba da odgovori sve jače. Jer bojim se da ovako produžavanje rata, ukoliko zaista bude predugo trajalo, pre ili kasnije počeće da ne odgovara i Rusiji.